Badaš susret za plasman u drugu svetsku grupu naša Fed Cup reprezentacija imaće sa objektivno jačom Australijom. Ipak meč će se odigrati u našoj zemlji, što je prilika za novo prijatno iznenađenje podmlađenog tima Srbije. Bile su u opticaju Rumunija, Italija, Australija i Kanada. Devojke su priželjkivali jedino da igramo, da budemo domaćini i da igramo kod nas. Misliš, evo, nemoj samo Australija u Australiji, tako da evo danas kad se izvukla Australija kod nas, ipak Australija nije lak protivnik obzirom da imaju dve igračice koje su jedna 22, jedna 26. Međutim, veliko pitanje u kom sastavu će oni uopšte doći, ali sreće u celom tom je što se igra kod nas, tako da ispunila im se ta želja da igraju pred domaćom publikom i ja verujem da će doći ljudi da ih podrže kad već imaju toliku želju da osete tu domaću atmosferu, što je jako važno kada je Fed Cup u pitanju. Za badač susret sa Australijom naše teniserke su se izborile posle 4 pobjede na turniru Evroafričke zone u Estoniji. Sada je pred njima još veće iskušenje. Sve to jako teško, koga god da smo izvukli, kažem da su favoriti po, ajde kažem, na papiru odnosu na nas. Ovo je isto sport, tako da sve je moguće. Najbitnija je stvar da devojke budu zdrave, da budu u formi, da budu borbene, da daju maksimum na svom terenu, na terenu, da ceo tim funkcioniše kako treba, a rezultat vidjet ćemo. Tako da, opet kažem, ovo je mlad tim na koji u principu treba da gledamo u budućnosti i da očekujemo tek u budućnosti onako ne prave rezultate od njih. Badač duel Srbija-Australija igraće se kod nas 22. i 23. aprila. Još nije određen grad koji će organizovati ovaj značajan okršaj za našu tenisku Fed Cup reprezentaciju.